Vi ćete uskoro krenuti u realizaciju projekta izgradnje klizališta. Takođe iz prekogranične saradnje. Jeste, nama se, to je isti projekat koji sad radimo sa Montanom, znači izgradili smo pitch teren i klizalište bi trebalo, evo to, vi ćete, prva vez za vas, trebalo bi od 5. do 10. decembra da se instalira. Znači, mi smo kontaktirali juče slovenačku firmu koja je dobila na tenderu. Ja se nadam za dve nedelje ćemo mi imati, zavisi od vremenskih uslova, instalirano klizalište koje će imati probni rad 15 dana i sa time ćemo završiti projekat koji se zvanično završava 22. decembra. Naš deo para je negde 210.000 evra otprilike za pitch teren, za izgradnju pitch terena i nabavku opreme za klizalište. A ono o čemu ćemo mi pričati na ovom sajmu sporta, ono što druge opštine ne znaju, da smo mi već spremili potrebnu konkursnu dokumentaciju i ono što ću ja njima reći svim tim opštinama, da daćemo im savete kako mi to radimo već nekoliko godina i stvarno mogu da kažem da smo mi tu puno postigli, mi smo već spremili potrebnu dokumentaciju. To sam želeo da pitam, spremamo se i za sledeći saziv? Spremamo se i tekako aktivno, sport centar kao jedna jedinica, mi ćemo sad pokušati da što samostalnije znači napišemo te projekte. Završili smo glavni projekat za atletsku stazu na stadionu koja će biti znači 8 traka pošto imamo dobar atletski klub. Probat ćemo tu da proširimo sa nekim sadržajem iz Montane, kompletno imamo gotovu konkursnu dokumentaciju oko rasvete, vidit ćemo šta će tu već u dogovoru sa predsednikom opštine. Direkcija radi teren sa veštačkom travom, lokalna Kler radi najveći deo projekata njihovih. I mislim da ćemo mi, ono što je najbitnije, da smo se dobro pripremili, da je predsednik opštine napravio, pre 7-8 meseci smo mi već počeli sa tim sastancima i mislim da ćemo napasti te fondove Evropske unije kao nijedna opština u Srbiji. Zato vas i ima na sajmu na takav način? Pa zato i država prepoznala to kao dobar primer, jer evo ja da kažem nezvanično, kada je Uroš Mijalković i kada je reputacija bila u Studenjaku na nekom predavanju da je Vanja Udovičić, on je sam, ono što sam ja čuo, da je velika navalica i velika pitanja, znači svi velika očekivanja su prema Ministarstvu omladine i sporta. Ministar omladine i sporta je tada rekao, ljudi, ugledajte se na Pirot, ugledajte se na ljude u Pirotu koji imaju sasvim druge sisteme i okrenuli su se fondovima preko granične saradnje i to je recept kako neka opština da napreduje u infrastrukturi i u svemu drugom. Znači, ponovo kažem, dobro što je vlada Srbije, dobro što je Ministarstvo omladine i sporta prepoznala opštinu, mi nismo ni znali do pre neki dan da će to biti, omladina i sporta će ove godine biti podignut na mnogo veći nivo, tako da dobro što učestvujemo, dobro što držimo predavanje, dobro što smo istaknuti kao dobre primere prakse, ali po meni najvažnije uopšte može da svali neko koliko hoće da mi vidimo u Pirotu, da deca vežbaju, da je taj sistem sporta u Pirotu, da je to jedan živ organizam koji živi.